Danas na pijaci u Bačkom Petrovcu da isprobamo i ovde kamericu LG 360 smo dobili od VIP Mobile. Ja sam već kupila većinu stvari. Na pijaci je jako lepo, jako šareno, ima puno paprike, kukuruza, malina, kupina. Ja sam to sve kupila da imam za vikend. I sad mi je ostalo još da kupim samo kod moje omiljene prodavačice cveće i taman da je pitamo kako po ovoj vrućini da sačuvamo cveće. Zaribi, ovo kupili, Cveće. Hvala vam. Tamo da vas pitam, kako da sačuvam cveće, da mi ne uvene? Po ovoj vrućini. Cveće hoće da uvene brzo i ona stavi u tu kesu vodu i stavi u dubinski zarazivač i onda kad zamrzne to uskrca, Da se usitni, da? traje već drugu nedelju. Koliko se isplati taj led stavljati na čim više leda tim lepše cveće. Pa super, znači mogu i ovde da stavim. Da, svuda u sve. Super, baš vam hvala. Hvala vi. Bravo,